Šta je sa vašim Vučićem sad? Zašto ćuti po tom pitanju? Šta je sa Jasenovcem? Gde je tu čast ako se ćuti? A šta treba da radi? Sad treba vidi. Evo, navešću ti primer iz prirode. Kad lav ide šumom i miševi ciju, razumeš neki, razumeš neke mačke, njauču, nešto, razumeš neki. Šta će lav da obraća pažnju na miševe i na, razumeš, hijene i na neke, razumeš, neke kreature oko njega. Sad treba Vučić da komentariše kad ona polupana Kolinda lupa gluposti. Znači, samo da ignoriš. Razumeš, ti ignorišeš budale, ti komentarišeš budale. Šta imaš ti da ti komentarišeš ta lupeta tamo neka, razumeš, tako Linda ne izgleda loša ovako, izgleda, razumeš, nego malo ispran mozak, ona malo kad bi se dovela da dođe malo kod Šešelja na edukaciju, malo da je on obradi, razumeš, malo, mislim, ovako duhovno i intelektualno, ona je iz Hercegovine, bre, lepa žena i ovako, razumeš, samo školovala se negdje na zapadu, pa, razumeš, pa zastranila, razumeš. Sad će Vučić da komentariše šta pričaju miševi ciju. Neka konsultuje Pernava. Razumeš, tu je Šešelj koji će njoj da odgovori, razumeš, Šešelj je doktor za njih. Tako da ne treba mi da se bavimo Kolindom, Kolinda je jedna žena koja je nesrećna, koja radi jedan glup posao, koji ne priliči ženi da radi, ona treba se bavi decom i da uživa sa decom, ne da ona bude tu eksponent nekih stranih terorista i da maltretira narod u Hrvatskoj. Tako da, šta ima Vučić da se time bavi? Vučić se bavi pametnim stvarima. Mislim, radi neke stvari koje mora, koje mu se ne sviđaju, ali sad će on Kolindu, razumeš, da gdje komentariše ih.